Forever Livingu sam 18 godina, ja sam tek postala punoletna. Prema tome, moj um mora da ostane otvoren i da uči sve ono novo što dolazi sa 21. vekom, jer lično smatram da dok čovek uči, dotle je živ. Slažete li se sa mnom? Najvažnije momente u svom životu sam delila i kao najuzbudljivije momente svog života smatrala sam one aha momente kada mi neko u životu pokaže nešto potpuno za mene novo, da ja nisam ni znala da to postoji i kada mi otvori jedan čitav novi prostor i univerzum i omogući tako da se moj život uvećava. Prvi put u Forever Livingu to je bilo kada sam susrela ljude koji su postali moji sponzori i mentori, Marija i Boško Buruš, koji danas slave Diamond Safir poziciju. I jedna od najlepših stvari kad ulazite u nešto što je za vas potpuno nepoznato, a za mene je mrežni marketing tek prvi put čula da tako nešto postoji, načula nešto o pojmu marketinga. I naravno, jedna od najvažnijih stvari koja u tom savladavanju jednog potpuno novog univerzuma, važan vam je onaj ko vas vodi, važan vam je mentor. I ja samo mogu da im se zahvalim za ovih 18 godina, za naš zajednički rad i za sve ono što su oni preneli, sva svoja znanja, umenja i iskustva na nas. E sad, druga je stvar koliko je ko od nas to primio, je li tako? Želim da vas podsjetim da mi, naš posao nije posao sa proizvodima. Naš posao je posao sa ljudima, a Forever Living je taj koji posluje sa proizvodima. Ovo je jako važno da se namesti u umu, bez obzira kako radite. A ako radimo sa ljudima, onda je najvažnija komunikacija. A bez emocije nema komunikacije. I svakog čovjeka šta najviše zanima u životu? On sam. Dakle, jedno od ključnih pravila komuniciranja jeste bilo posveti se čovjeku. Dozvoli mu da on 80% vremena priča, a 20% ti. Od tih 20% što ti govoriš, postavljaj mu pitanja i čekaj da on odgovori, ne brzaj. Zašto ti je to važno? Zato da bi mogao da čitaš i ono što nije rečeno. Da bi mogao da čitaš između redova, da bi mogao da otkrivaš njegove strahove, njegove brige, njegove želje, možda i one potajne koje nikada nikome nije rekao. I tada, u odnosu na ono što njemu treba, a Forever Living mu pruža šansu, to mu ispričaj, ali tako da osobine proizvoda ili osobine poslovne mogućnosti pretvoriš u benefite za njega. I mi smo to radili sjajno i uvek sam bila oduševljena kad mogu da gledam u oči čoveka i da razmišljam kako da uvećam njegov život. Iako sam čoveka stavila u prvi plan i bila samo most između njega i Forever Livinga, sledio je uspeh. Ako sam stavila sebe u centar pažnje, sledio je neuspeh. Jeste to iskusili? Verovatno jeste. A onda je stiglo vreme online. I šta sad? Društvene mreže, opet ljudi, opet komunikacija. Ali ispred mene je monitor. Kako ja da probudim kod sebe emocije, kako da probudim kod drugog čovjeka emocije? Kako ja da iskoristim tu društvenu mrežu? Kako da ovo znanje koje sam imala u offline pretočim u online? Ja znam da 90% vas je bar na jednoj društvenoj mreži, najčešće je to Facebook,
I vrlo je jednostavno i lako otvoriti profil na Facebooku i vrlo je jednostavno i lako otvoriti stranicu na Facebooku i početi. I mnogi su se usmerili na to da je najvažnije sada ovladati raznoraznom tehnikom, pa doći do onoga, sad napišem post, pa ga reklamiram, pa tu ljudi. Za mene je to bilo nešto da se uvek pitam da li je post dobar ili loš. Čak i ako ga reklamiram, da li ja samo na 10, 20, 30, 200 hiljada ljudi radim ono što smo offline zvali bacanje grudvi na zid. Pa možda se neka i zalepi. Ja nisam takav tip čoveka da to tako radim. Ja volim zakone, temelje, pravila. Volim suštinu onoga što daje rezultate. I na početku, kao i svi vi, ja sam tako pisala postove, vidim neki bolje prolazi, neki loši prolazi, javljaju se ljudi, ali nije to to, ne mogu ja da uhvatim ono pravo, onu suštinu. Jednoga dana, pošto ja volim da sedim u kafićima i da radim, pišem, pored mene su sela tri momka sa svojim laptopovima radili, i ovaj jedan kaže, evo sad pišem, kaže, pišem, ovo ću da objavim, ovaj proizvod, pa hoću da reklamiram i ostalo, ovaj drugi gleda i kaže, aman čoveče, šta to radiš? Pa ti si napisao ovaj post kao da radiš aluju. Fokusirao si se na proizvod i na sebe umesto da si se fokusirao na ljude. I ja tu ostanem u šoku. Da li je moguće da ja koja znam kako smo mi radili i kako se radi, dobijem ovakav udarac? Odem kući i kažem, e Miro, sad je vreme da počneš da učiš od mlađih ljudi. Znači, mladi ljudi znaju ono što ti sad ne znaš. Ti znaš nešto, ali ne znaš način kako da to primeniš. I tako se ja obratim onim ljudima koje sam ja smatrala majstorima digitalnog marketinga. Jer sve ono što objavimo na internetu, društvenim mrežama, sajtu, gde god hoćete, sve spada u sferu digitalnog marketinga. Ja sam izabrala dva čoveka, rekla sam sebi, svaki dan, 5 minuta, 15 minuta, sat vremena, koliko imaš, učiš. Ne sme ti proći dan da nisi naučila nešto novo. Samo pazi da se ne zaneseš, jer ono što si naučila i što hoćeš da preneseš svojim saradnicima mora biti duplikatibilno. U mreža marketingu uspeh uvek postiže tim. Da bi tim mogao da pravi dobre uspehe, moraju to da rade svi članovi tima i to se jedino radi tako što znanje koje se prenosi je jednostavno i duplikatibilno. Osobe od kojih sam ja čitala, učila, radila, zovu se Ivan Bildi i Istok Pavlović, moram da kažem. Najvažnija stvar koju sam ja shvatila, ok, Facebook, Instagram, koje god hoćete društvene mreže, jeste jedna ogromna kafana u kojoj se ljudi druže, razmenjuju sve i svašta. I sad ti, među tim silnim milionima ljudi koji se nalaze na tim društvenim mrežama, treba da uhvatiš pažnju nekih ljudi i da zaustaviš njihov palac dok gledaju na laptopu ili bleje na mobilnom. Znači, zašto palac da se zaustavi baš na mom postu? Znači, to je bilo najvažnije pitanje koje sam ja tog momenta postavljala. Obraćajući se majstorima digitalnog marketinga, da gledam kako oni razmišljaju, ja sam shvatila da rade isto što i mi. Ima
prvi zakon koji oni poštuju i prvi zakon koji poštuje mrežni marketing jeste: nemoj da tražiš klijente za tvoj proizvod, nego traži proizvode za tvog klijenta. Zato sam napravila onaj uvod. Uvek sam stavljala čoveka u prvi plan, gledala koje su njegove želje, strahovi, muke, kako, od čega se noću budi, kako da mu pomognemo da se toga oslobodi. I onda, u odnosu na sve ono što Forever Living pruža, predočavala. I jako mi se dopalo kad sam shvatila da je to jedan te isti zakon. I onda sam se upitala, dobro, na koji način, koji su to alati, odnosno način na koji ću ja, ako već i ovaj zakon je potpuno isti, očigledno će i oni sledeći biti isti kao mreža marketingu, na koji ja način treba da priđem ljudima. I onda shvatiš da se jedan sadržaj onoga što radiš na društvenim mrežama sastoji iz pisanja, dizajna, fotografije i videa. I što se tiče fotografija, sam Forever Living ima sjajne fotografije. Praviću i ja. Što se tiče dizajna, mnogo toga mogu da prekopiram od Forever Livinga. Što se tiče videa, moraću da se nateram da snimim i koji video. Ali kažu u digitalnom marketingu da je najvažnije pisanje. Sve ostalo može i ovako i onako, ali pisanje je najvažnije. A zašto je pisanje najvažnije? Pa zato što ja sad treba da pronađem način kao ono kada sam pričala sa ljudima. Pričala sam tako što sam čoveka stavila u prvi plan, što sam njemu dala 80% vremena da on priča, ja mu postavljala pitanja kako bih razotkrivala sve dublje njegove ciljeve, želje i potrebe. Ako pišemo proizvodu, ja promovišem proizvod, promovišem sebe, udaljala sam se od ljudi. Kažu da je to najgori oblik pisanja na društvenim mrežama. Ako hoću da pišem o čoveku, onda moram da imam svest kojoj se ciljnoj grupi obraćam. I to kad kažemo ljudima kojoj ciljnoj grupi, ja se jako dobro sećam kad je Rolf Kip bio zadnji put kod Veronike Lomljanski, mog višeg sponzora, i rekao: vi morate jasno da imate izdefinisanu vašu ciljnu grupu ljudi koje hoćete za saradnike. Što je ona jasnija, pročišćenija, dublja, to je veća šansa da takve ljude tačno nađete i da idete ka mnogo višim pozicijama. To isto je sad trebalo raditi i ovde. Nekako sam ja to prvo radila malo površno, tu sam uzela za ciljnu grupu ljude tako tu nekih mojih godina, pa da budu otvorenog uma, pa da su fajteri. Sada vam ne pričam sve šta sam napisala, nešto tu baš nije preterano išlo, dok nisam shvatila da u suštini u mojim godinama i onim malo više plus, vrlo je teško naći još jednu Danu Radović, verujte mi. Jedan aplauz za nju. Reč avatar je već imala malo dublje značenje u digitalnom marketingu, to znači ciljna grupa, nađi avatara, odnosno napiši profil osobe i onda nemoj da ti padne na pamet da pišeš post, a da nemaš ispred sebe profil osobe bukvalno imenom i prezimenom kojoj se obraćaš. Jer tada unutar tebe ti vodiš jednu vrstu unutrašnjeg dijaloga kao sa tom osobom i pišeš njoj, ali tako da već korak po korak osobine proizvoda prebacuješ u benefite. Ono što je njoj dobrobit, ono što njoj uvećava život
jer to je to što će zaustaviti njen palac na tvom postu. Još jače, jer ja moram da probudim svoju emociju, nije stvar samo emociji drugoga, ja nisam profesionalno iz sveta marketinga, ja sam matematičar. Znači, ja moram prvo da probudim moju emociju, pa da imam srce da pišem. Zato sam prihvatila ovaj najnoviji izraz u digitalnom marketingu, koji su tvoji heroji. I onda sam među silinom ciljnih grupa, jer ja znam šta mnogi od vas misle. Misle, pa šta je ova priča? Pa ovi proizvodi su za sve ljude, da ih svi koriste. A ja ću vam odgovoriti na to, aha, imaš više ciljnih grupa. Nemaš samo jednu, jel tako? Slažete se? Onda sam ja izabrala određenu ciljnu grupu. Imam više ciljnih grupa, ali određenu ciljnu grupu onih koji su moji heroji. Kako sam stigla do njih? Pa išla sa ljudima, razgovarala. Razgovarala, pričala sa ljudima. 80% vremena njima dala, 20% meni vremena, samo da bih postavljala pitanja i da bih prepoznavala. Tako se desilo da sam i offline uključivala ljude, tako se desilo da sam prepoznala ono što treba njima i što je važno. Tada se desio jedan ključan moment. Bio je to jul mesec i bio je dan uspeha u Aranđelovcu. Izašao je doktor Mile Šandor i ispričao takvo predavanje da sam ja ostala tako dotaknuta tim predavanjem, da ja uopšte ne znam šta se posle toga dešavalo. Ja znam da moj narod, kao i drugi evropski narodi, odumire. Ja znam da 50.000 mladih ljudi godišnje odlazi. Ja znam da je za ovih 10 godina otišao jedan Novi Sad, 500.000 ljudi. I moji heroji su svi oni koji se trude da ostanu i opstanu u ovoj zemlji i pokušavaju da budu roditelji. To su moji heroji. To su ljudi koji imaju kredite ovde. To su ljudi koji noću ustaju u strahu ako im se dete razboli, ko će ih menjati na poslu. To su ljudi koji su u užasu, šta ako odu na bolovanje, ako im dete 2-3 nedelje bolesno. Pa i od te male plate ne mogu dovoljno da izdržavaju i da plaćaju kredit, a kamoli još da odu na neko bolovanje. To su moji heroji kojima ja nameravam da pomognem. I ja sam krenula da pišem njima o njima. Imate li vi vaše heroje? Ako nemate, prvo što treba sada uradite, bez da pišete post, prvo vaše ciljne grupe i najvažnije vaše heroje koji će vas emotivno ovde da probude. Jer mi... bez obzira radili online ili offline, naš posao je posao sa ljudima i zato šta god da radiš, uvek budi fokusiran na čoveka. Samo ću vas podsjetiti, ljudi imaju strahove, ljudi imaju želje. Podsjetit ću vas šta je jači motivator, jer ovo je jako važno. Da li svaki post koji objavite treba da bude post koji poziva na akciju? Ni slučajno. Postoje ljudi koji vas prate. Oni su negde sakriveni iza nekog grma. Ne znate vi da vas oni prate na stranicama. Oni traže da se uvere u vas. Zašto bi on sarađivao sa vama? Zašto bi on vama verovao? Da bi mogli da gradite taj most poverenja, onda krenete od toga da prvo počnete da pričate o onim tradicionalnim vrednostima
koje sam brand kompanija Forever Living neguje. Ja sam ovde zapisala neke i ostavila tri tačke jer ih ima još dosta. Ali isto tako, jako je važno pisati šta ćeš ti ovde, zašto ti radiš ovaj posao, šta želiš da postigneš, šta ti se čini najvažnijim, šta te tvoji klijenti ili korisnici pitaju, kroz kakve oni probleme prolaze, kakve ti bitke vodiš. Pišeš kako bi pokazivao i svoje vrednosti. Jedna od najvažnijih stvari jeste autentičnost. Zaboravite i precrtajte ono copy-paste. Ko radi copy-paste, taj pokazuje da ne veruje sebi, da nema samopouzdanja u sebe. Pa što bi se ja uključio kod čovjeka koji nema samopouzdanja u sebe, a sutra mene treba da vodi? Ima li logike? Nema. Zaboravite copy-paste. Autentično svojim rečima. Najvažnije je da uvek razmotrite da li ste osobine proizvoda pretvorili u benefit. Ja sam sada prikazala dva zakona. Spomenula treći, osobine u benefit. Ima ih još dosta. Obratite se vašim mentorima da vam dalje prenesu znanje. Ja želim samo jedno da vam kažem. Kada je počelo online poslovanje, neki ljudi su se odlučili da uđu u ono što zovemo tešenje. Imali su prijatelje koji su ih tešili, pa dobro, ti si sad u tim godinama, pa to su sad nova vremena, to je to za mlade te i tako, šta ćeš ti tamo na društvenim mrežama? Nije to tvoje, a tešenje nas uvek gura u bezvoljnost. Bezvoljnost nas dovodi u to da se sledimo. I onda nema akcije, nema toga da idete s jednog mesta na drugo mesto, makar padali, ustajali. Reći ću vam jednu stvar. Ja grupe itekako koristim, zatvorenu grupu, da bi saradnike putem videa pričala o proizvodima tako što ću od osobina proizvoda im predočiti benefite, da bi na taj način oni učili da pričaju i da pišu. Takođe imam grupu u kojoj obučavamo saradnike. I moj naklon svim menadžerima u toj grupi koji su pristali i rade videozapise zajedno sa mnom. Kada sam jednoj devojci zamolila je da njeno iskustvo kroz video podelimo sa drugima, ona je kao onako mi odgovorila, pošto je mlada Bosanka, po bosanski. Rekla mi je, vidi, ne bi ja to, nije lako sramotiti se. Ja se stalno sramotim, odmah da vam kažem. Znači, ja i krenem, i padnem, i ustanem, i osramotim se, i nastavim, i radim live, i šibam, i zašto? Zato što prvo nisam znala da govorim, pa sam kroz ovaj posao naučila da govorim. Pa nisam znala da pišem, pa sam kroz ovaj posao naučila da korak po korak pišem, odnosno da uđem u rutinu kako se piše. Molim vas, zaboravite sve one stilske figure, epitete, hiperbole, parabole, ne znam ni ja šta, što vidite na reklamama, na televiziji, jer to ne prolazi u digitalnom marketingu. Prolazi ono što je čisto jednostavno iz duše. Prema tome, samo ljudi koji vas teraju da izađete iz učmalosti, iz bezvoljnosti, iz sleđenja, koji vas teraju na pokret s jednog mesta na drugo mesto, kreni, padni, ustani, to su vaša sunca, to su vaša hrana. Oni su ti sa kojima vi zajedno uvećavate i svoj život i život drugih ljudi.
Prema tome, otvoren um, a godine nisu važne. Hvala vam što ste me saslušali.